Inspiraciju da počnem da držim časove kundalini joge dobila sam iz lične potrebe da unapredim nekako svoj stil života, da živim sa manjom količinom stresa. Samim tim sam poželjela da odem u Indiju i da završim teacher trening za učitelja kundalini joge i onda se samo priča sama od sebe nadogradila. Nekako sam u sve to krenula instinktivno i koristeći tehnologiju kundalini joge koja je stara vekovima i nekako uspela da implementiram i to znanje u život ovde u Srbiji. Bila sam među prvim kundalini joga učiteljima, sada ova veština raste i ima sve i više i više nas koji se bavimo upravo ovim stilom joge. Od samog rađanja ideje do realizacije otvaranja joga studija prošlo je 3 meseca. Bilo mi je mnogo lakše nego da sam krenula od nule, jer samu okosnicu Kluba srećnih žena čini zapravo pole dance fitness i sve je već bilo pripremljeno i razrađeno. Moje je bilo samo da unesem novinu u već postojeći sistem, tako da sa te strane nisam imala veliki izazov, osim nekih sitnih ulaganja koje se tiču opreme koja je potrebna za jogu. Jogu ne posmatram kao biznis i kada kažete uspešna privrednica, za mene u tom kontekstu znači da se bavim poslom koji me ispunjava i koji volim, a ne nešto što će mi po svaku cenu doneti zaradu. Naravno, novac je energija, tako da sa te strane razmena je neophodna, ali, kažem, nije mi to prioritet, već mi je prioritet da tu tehnologiju i to znanje podelim i da nekako pokušamo da svi zajedno živimo u što zdravijem društvu, a to zahvaljujući redovnoj praksi i vežbi svakako možemo da postignemo. Voljela bih da u budućnosti Klub srećnih žena preraste u jedan ženski centar koji će moći da prati sve faze i sve životne cikluse jedne žene, pa da tako imamo i podršku i devojčicama, kao što već sarađujemo ovde u Klubu srećnih žena sa Bojanom Votorišević i njenim korom, pa zatim da to proširimo i sa devojčica školskog uzrasta na one koje su u pubertetu, na devojke, na majke, na porodilje, na žene u zrelim godinama, starije, tako da žene dobijaju podršku u svakom ciklusu svog života i da na neki način napravimo jedan ženski centar. Srbija je zemlja inovacija zbog toga što je lako biti inovativan u Srbiji, posebno kada se bavite jednom sferom koja je još uvek u povoju kod nas i verujem da će za 2-3 godine biti još mnogo jači i bolji.